Koliko je upisanih birača na ovom mestu? Na ovom mestu je upisano 942 birača, a do ovog trenutka je izašlo? Do ovog trenutka je izašlo 560 i nešto. Dakle, kako prolazi glasanje? Da li ima nekih nepravilnosti od toga? Na ovom glasačkom mestu nema nikakvih nepravilnosti i sami vidite da je atmosfera u redu, znači da nema ništa. Da li je dolazio neko iz opštinske izborne komisije? Iz opštinske izborne komisije su dolazili da u par navrata da pitaju da li ima smetnje, da li se dešava nešto nezakonito i tako, ali sve je okay. A što se tiče ljudi koji nisu u mogućnosti da dođu na glasanje, da li šaljete ekipe na teren? Da, da, ekipe su poslate već nakon prijavljivanja u ranim jutarnjim satima. Ekipa iz proširenog sastava je išla na mestu po adresama i otišli su negde oko pola 12, vratili se negde oko 12 sati. Dakle, ali se... Komisijski otvoreno, pečatirani za vreme glasanja na mestu, odnosno kod kuće, kod tih, mahom su nepokretna lica u pitanju.